Ako može, pitanje za Miroljuba za sledeću emisiju, pošto je ovo je rekao da su piramide građene posle potopa, kako to da su u piramidama pronađene školjke? Pozdrav iz Amerike. Pa nisu u piramidama pronađene školjke, nego u tom kamenju od kog je zidana, od kog su zidane piramide, su pronađeni numoliti, znači ti beskičmenjaci i mnogi drugi morski beskičmenjaci, što znači da je to kamen koji nastao u potopu, što dalje znači da su piramide nastale od kamenja koje je nataloženo u potopu, znači posle potopa.